organizaciji Doma kulture Pirot, u holu Doma vojske danas je otvoren tradicionalni sajam lova i ribolova. Svi zainteresovani piroćanci, ne samo lovci i ribolovci, moći će da pronađu ponešto za sebe. Ovo je 11. sajam lova i ribolova. Meni je žao što se vreme malo pokvarilo, tako da se izrazim, ljudi imaju manje para nego ranije. Sećam se onih lepih početnih sajmova koji su bili prepuni, koji je bilo sveg i svačega. Međutim, pozvao bih sve građane Pirotskog okruga, sve vaše gledalce, da posete sajam jer ima za svakoga ponešto. Mislim, ima različitih stvarčica koje mogu da zatrebaju čoveku i u prirodi i u gradu. Naravno, za sportske lovce i ribolovce tu su kanona iz Leskovca, tu je Grof MBM, znači imena koja su u svojoj klasi zaista među prvima. I oni nude veliki asortiman opreme za lov. Ali ne samo opreme za lov, već i opreme za preživljavanje u prirodi, za zaštitu, optiku, tako dalje, noževe, biber sprejeve i razne druge stvarčice. Izlagači vole da dođu u Pirot, nude i sajamske popuste. Tradicionalno smo ovde na Pirotskom sajmu, kao i svake godine spremili smo jedan široki asortiman za pirotske lovce. Ono što možemo da ponudimo trenutno i da kažemo nešto, to su ove vazdušne puške gamove, gamu vazdušna puška sa optikom, akcijska cena 19.990. Pored vazdušnog oružja, široka asortiman vatrenog oružja, lovački karabini, lovačke puške, kompletan program municije, kako lovačke, tako i karabinske, po nekim posebnim akcijskim cenama. Se bavi uvozom oružja, garderobe, znači ostale galanterije, sve što je potrebno, ima fotrole, ranci, remnici, garderoba perkusion, oružje imamo Browning, Benelli, češka zbrojevka, Huglu, takođe vazdušne puške su sada aktuelne poslednjih dve godine, pošto se kupuju na ličnu kartu. Imamo tu akcijske cene vazdušnih pušaka, kreću se od 11.500 pa na više. Sajam lova i ribolova u Pirotu otvoren je svakodnevno od 10 do 20 sati i trajaće do nedelje.